što je, zato što... Pokušiš će ženo vlasti. Ne, nego se... Imam... Na dijetu sutra. Imam čvorić. Pa isto ti liste, to su čvarci. To su čove čvarci, te škembe. Pa evo, je želiš da imaš ovo što imam ja? Ma nek imam šta god, hoću ženo, prekrije. Ja želiš. Sve si na pojma. Pa ja